Na pregled u seosku ambulantu došli su uglavnom vremešni meštani kojima je zdravstvena ekipa merila nivo šećera u krvi i radila EKG srca. Sve smo sine bolni, ako izgledamo onaka, da kažeš, prema godine. I proširene vene imamo, pektor, sanginu, i pritisak, i šećer te stalno pijem lekove. Svi bolni radimo, kopamo, zagrtamo. Kako da ti kažem, dve to ja idem, tako što sam pokopala da ga nasadila, da ga pokopam, ako ga ne pokopam, nemam kako da jedem. Dok smo mogli, živili smo si dobre, ali sa ostadamo sami i ne možemo da radimo, nema koji da radi. U ovom selu svojevremeno se nalazila vojna karaula, zato meštane posebno raduje poseta vojske i vojnog lekara. Imamo lekara jedan put nedeljno, dolazi. Ali kad sam počeo da obaveštavam meštane, bili su prezadovoljni kad su čuli još pa dolaze vojni lekari. Zaista su se obradovali kad smo došli i jednostavno narod voli vojsku. Vojska misli o njemu, zato smo na kraju krajeva i ovde. Da obiđemo narod, da vidimo kako je. Zdravlje je dobro, da kažem. Drže se, piju lekove i nije loše. Imali smo jednog pacijenta koji je 1927. godište, tako da vidi se da su vitalni ljudi. Ovakvim akcijama obezbeđuje se bolja zdravstvena zaštita stanovništva. Cilj ovakve akcije je znači da vidimo to naše stanovništvo u Srbiji, u krajevima koje se ređe obilaze i gde nema Vojske Srbije, da svakodnevno bude pored njih, da vidimo situaciju u tom području. Iskustva od prošle godine jesu da je bilo vrlo uspešno, da je puno ljudi prošlo ovaj pregled i da je otkriveno puno bolesti koji su odmah upućeni na dalje lečenje. Crveni krst Pirota je socijalno ugroženima podelio pakete pomoći. Mi ćemo svakom stanovniku koji se bude pregledao da dodelimo paket higijene, a također ćemo i socijalno ugroženim stanovnicima da podelimo pakete hrane. Selo Dojkinci je najveće selo na Staroj planini. Tamo trenutno živi 124 meštana.